Nakon gostovanja u radio Amneziji, Maja Marinković i Milan Janković Orba otišli su do paba da rasprave svoj odnos. Milane, ti si bezobrazan, hajde da pričaš sa mnom. Odvratan si, ja ti nisam ove da tako pričaš. Đedović kaže da si rekao da sam ja bolesna. Rekla je Maja. Oni pričaju za klip koji nisam znao da postoji. Ako postoji, klip kako jedeš g, govorio je Čorba. Hoćeš da prekinemo, pitala je Maja. Može, nije problem, ali da raščistimo neke stvari. Osjećam da ne možemo tek tako, nastavio je reper. Šta sam ti ja, šta hoćeš od mene, šta znači da ne možeš tek tako, pitala je Maja. Evo, prekinut ćemo, ali ne želim da se mrzimo. Hoću da možemo i da se čujemo kad izađemo, kad se sretnemo, govorio je Čorba. Kakav idiot, odvratan si, poručila je Marinkovićeva.